Dragi prijatelji, večeras ćemo se pozabaviti jednom temom koja je onako dosta kontraverzna. To se dešava u jednom niškom predgrađu. 9. septembra 2024. godine u kasnim poslepodnevnim časovima jedan čovjek je biciklom krenuo do prodavnice kako bi kupio nešto. Prolazi i pored jednog mesta gde dolaze ljudi kako bi pojili stoku. Sada kada je prolazio pored tog pastira, koga je on dobro znao, video je da pored njega stoji jedna žena koja je jako oskudno odevena, faktički polugola, i razgovara sa pastirom. Ona je imala 40 godina, bila je sva raščupana, izgrebana, u brusu i dole je imala pocepane pantalone. Odmah je on znao o kojoj je ženi reč i o čemu se radi i otišao u pravcu sela. Onom pastiru se samo javio zdravo. Čim je došao u blizinu prodavnice, stao je jer je video jednog mladića kako nešto radi pored svog automobila i rekao: pozovi hitno policiju, jer ženu koju traže nalazi se na nekih 500 metara odavde. I taj mladić je to i uradio. A ko je uopšte bila ta žena koju je tražila policija tog 9. septembra u ovom niškom naselju? Ta žena se zove Marina, stara je 44 godine, rođena je 1980. godine. Ona je živela sa svojim roditeljima u ovom niškom predgrađu, to je naselje Nikola Tesla. Ona je ovde završila osnovnu školu, a kasnije je upisala u Niškoj banji srednju turističku školu, smer ugostiteljstvo. I ona je završila tu školu sa uspehom. Bila je dobar đak. Nije bila problematična, bila je poučena devojka, ali već u toj 4. godini imala je već neke simptome koji su ukazivali da Marina ima neke psihičke probleme. U međuvremenu Marina je dosta odskakala i odudarala od svojih vršnjaka. A zašto? Zato što je živela sa roditeljima koji su bili tada u tom periodu članovi jedne verske zajednice koja nije sa ovih prostora, nisu pripadali Srpskoj pravoslavnoj crkvi, nisu pripadali ni katoličkoj crkvi, a ni islamskoj verskoj zajednici. Pripadali su jednoj manjoj verskoj grupaciji koja ima svoja pravila u ponašanju i traži od svojih članova da se upravo tako i ophode i ponašaju. Zapravo, u nekim trenucima su i zabranjivali svojim članovima da se druže sa ljudima koji nisu njihovi verski istomišljenici, kako ih ne bi spotakli na putu ka traženju Boga. Ta verska zajednica propagira određene načine verovanja u Boga, ne poštuju praznike u smislu obeležavanja rođenja Isusa Hrista, zatim ne slave nikakve praznike, ne obeležavaju Novu godinu, smatraju to totalno protiv religije, zatim ne slave svoje rođendane i mnogo toga. Sada, traže oni od svojih pripadnika da budu fini, da nose lepa odela i naravno da propagiraju veru. Međutim, oni koji žive u ruralnim mestima, oni su zapravo na neki način robovi te verske zajednice, ne u smislu sada da ih ovi nešto maltretiraju, nego ne druže se znači sa svojim komšijama, ne druže se sa svojim rođacima i faktički samim tim su se samo izolovali. A najviše problema imaju zapravo njihova deca. Po pričanju meštana ovog niškog naselja Nikola Tesla, ova porodica koju su sačinjavali majka Zorica, otac Najdan, ćerka Marina i druga ćerka kojoj nećemo ni spominjati ime, ova porodica je imala na neki način tu samo izolaciju. I kako ostale komšije kažu, od uvek su bili čudni, nisu hteli da se druže ni sa kim, bez obzira što su imali familiju, nisu razgovarali ni sa rođacima. Čak Najdan u jednom periodu je došao i u sukob sa svojim bratom, ni manje ni više nego oko podele imovine. To baš i ne liči na pripadnike te verske zajednice da budu agresivni, ali Najdan je prema svom bratu pokazao veliki stepen netrpeljivosti i, kako kaže njegov brat, umalo ga nije probao vilama. Brat je tužio Najdana i Najdan je platio neku kaznu zbog toga. Pretpostavljam da je u tom problemu imao sigurno pomoći
i od svoje verske zajednice. Oni su mu sigurno putem nekih svojih veza pomogli da dobije što blažu osudu i na neki način da pokušaju da spasu svog člana, da ne ide u zatvor. Sa neke tačke gledišta neko bi rekao, pa to je super, mislim, ti ljudi brinu o svojim članovima. Da li je to sada super ili ne, ja baš nešto i nisam siguran, jer mnogi ljudi koji su bili pripadnici sličnih verskih zajednica, kada izađu iz njihovog zagrljaja, savetuju da nikada niko ne ide u te grupacije, jer kažu tamo ste kao jagnje među vukovima. Šta se konkretno misli pod tim, to najbolje znaju oni koji javno o tome i govore, a u cilju da niko ne bude član nikakvih verskih grupacija koje nisu tradicionalne na ovim prostorima. Sada, svi mi znamo koje su verske zajednice tradicionalne na ovim prostorima i u našim mestima, i ako želite, imate potrebu da verujete u Boga, držite se uz dobre, stare i proverene verske institucije i slušajte njihove upute kako treba doći do Božjeg carstva i do njegove lepote. A ako niste pristalica i član tradicionalnih verskih institucija, ja vam savjetujem, nemojte da tražite pomoć od nekih egzotičnih i novodošlih verskih zajednica. Ima nekih koje su došle, ko zna sve odakle, i apsolutno se ne uklapaju u naš način života i u naš način shvatanja društvene zajednice. A pre svega moramo biti svesni da smo mi članovi zajednice. I kao takvi moramo da funkcionišemo, malte ne kao u jednom pčelinjaku. Svako odstupanje od toga je zapravo problematično. I jedan od problema koji je pratio ovu porodicu u kojoj je živela ova mlada devojka je sigurno i to što ona u školi je imala zabranu i od svojih roditelja, a i od prijatelja iz verske zajednice da se ona zabavlja sa momcima koji nisu pripadnici te verske zajednice. S namerom neću reći o kojoj verskoj zajednici je reč, jer nemam nameru da se sa njima vučem po sudovima, jer oni su u dokazivanju svog Božjeg puta toliko uporni da nekada žele svoju religioznost i ispravnost dokazati i pred sudom. Ali moram da napomenem da sam pročitao mnoge ispovesti onih ljudi koji su bili članovi te verske zajednice i sličnih verskih zajednica, i njihove ispovesti su jako potresne i upečatljive, i one zapravo nas upozoravaju da ne idemo na neke staze koje nisu dobro proverene, a posebno ne na one staze koje nekada znaju da idu i po ledu, jer taj led uvek može da pukne i možemo se naći u vrlo nezgodnoj situaciji. Ja mislim da i Marina dok je odrastala i stasavala u devojku, da je ona često odlazila ne samo na to klizavo stajalište po ledu, nego da je često i upadala pod sami led. Zato što je bila uvek nesrećno zaljubljena, što nije smela da započne neku vezu koju je htela. Sigurno je već pripremana od strane svojih roditelja, posebno majke, da treba da se uda za nekog pripadnika te njihove grupacije istomišljenika, i Marina je mnogo patila. Za jednu mladu devojku koja živi u 21. veku stavlja se zabrana od strane roditelja i pripadnika verske zajednice da ne može da sluša savremenu muziku kao sve njene drugarice iz odeljenja, da ne može da se oblači kao one, nego odlazi odeven kao da živi u 50. godinama. I ona je izložena podsmehu od strane sve dece iz škole. Zatim ne može da ide na rođendane kada je neko pozove, jer od strane svoje zajednice ona je učila da je to nemoralno. Zatim ne sme da čita knjige koje nisu odobrene od strane njene verske zajednice. A o diskotekama, bioskopu i o nekim drugim noćnim izlascima da i ne govorimo. Ja prosto moram da kažem da sam ubeđen da je sve to uticalo na psihičko stanje ove mlade devojke, gde je najverovatnije sve to što joj se dešavalo bilo zapravo upaljač, odnosno iskra, da upali i neki davno nasledni gen koji ona imala u sebi i da pokrene jednu bolest koja se odrazila na njeno zdravstveno stanje, pre svega psihu, jer po kazivanju
svih ljudi iz njenog mesta, ova devojka je dobila jedan vid paranoidne šizofrenije. Obolela je od bolesti za koju nema leka. I sada ova devojka, kada dođe iz škole, umesto da odgleda neki film, da sluša neku muziku, da pročita neki roman, ona je morala da čita samo molitve, molitve, molitve. Znači molitva za ustajanje, molitva za spavanje, molitva pre ručka, molitva posle ručka, samo molitve, molitve i molitve. Ako bi se ona usprotivila ili nešto rekla svojim roditeljima, na primjer, gladna sam, pročitaću molitvu posle, ona bi bila kažnjena od strane svoje majke. Ne bi dobila hranu tog dana. I pokazivanju mnogih njenih komšija, ona je bila podvrgnuta od najranije mladosti izgladnjivanju od strane svojih roditelja. I svi mi znamo da su roditelji pre svega po zakonu obavezni da omoguće svojoj deci redovnu ishranu. Sa druge strane, Zoričina sestra je izjavila za medije da je Zorica zapravo bila ta koja je kao majka trpela torturu od strane svoje ćerke. Od njene najranije mladosti. Zapravo, dok je Marina bila srednjoškolka, ona je počela već da maltretira svoje roditelje. To je izjava Zoričine sestre. I ona kaže, Zorica je bila jedna predivna majka. Sestra ko sestra ima pravo na svoje mišljenje i da voli naravno svoju sestru. Međutim, moram da napomenem, bez obzira koliko god da mi volimo svoju braću i svoje sestre, mi ne živimo sa njima u istoj kući, a neretko ni u istom mestu. Nekad su brat i sestra udaljeni ko zna koliko desetina i desetina, nekad i stotina kilometara, i Zoričina sestra možda ne živi u Nišu, možda živi ko zna gde. Za razliku od nje, njene komšije možda imaju ispravnije i prave informacije kako je zapravo funkcionisala Zorica sa svojom ćerkom Marinom i sa svojim suprugom Najdenom. Jer i Najdenov brat kaže, moji problemi sa mojim bratom su počeli onog trenutka kada je postao član te proklete verske zajednice. I na kraju krajeva, taj čovek ovo sigurno nije rekao samo za medije, on je to sigurno izjavio i na sudu. I treba sagledati ispravno i jednu i drugu stranu. Ja ne mogu da shvatim te roditelje, bez obzira na njihova verska ubeđenja, koja ne žele da daju hranu svom detetu samo zato što neće da pročita recimo molitvu koju ste vi tražili od njega. I sada da pustimo ono što ste kao roditelj obavezni prema zakonu da date svom detetu. Ako zaista verujete i volite Boga, morate svom detetu da pokažete tu ljubav i da kroz to dete zapravo dokažete Bogu da vi znate da volite i da ono što on traži od vas, vi, pružajući svom detetu tu ljubav, volite zapravo i Boga, Tvorca. Jer ako ne volite svoje dete, kako ćete voleti Boga? Jer ako ste vernik, onda mora da znate da vam je Bog dao to dete i poverio ga vama na čuvanje. I vi treba da u njega ugradite svu svoju ljubav, kako bi ono sutradan bilo dobar čovek. I da putem njega dođete do raja, a ne kažnjavajući dete zato što nije pročitalo neku molitvu, za koju vi smatrate da je ona zapravo ključ koji će vam otvoriti vrata raja. Kakvi su to dvostruki aršini? Volim Boga, ali iz ljubavi prema njemu, sada ću da kaznim dete. To je nasilje nad decom. I ne prihvatam ni jedno versko razmišljanje koje odobrava ovako nešto. I šta je radila jadna Marina kada je tako kazne? Ona bi se iskrala iz kuće i išla bi po selu da traži hranu. Od komšija, od poznanika. Jedna žena kaže, ja se sećam Marine kada je ona kao jako mlada dolazila kod mene da bi me zamolila da joj dam hranu. I ljudi su joj davali hranu. I kada bi Marinina majka, Zorica, saznala da je njena ćerka išla tamo negdje da jede po komšiluku, ona bi je opet kaznila. I ja se prosto divim Marini kako je ona u tom svom paklu od detinjstva uspela uopšte da završi srednju školu. Svaka joj čast.
Kad je završila srednju školu, ona nije mogla da nađe posao jer prvi put odlazi na neuropsihijatriju. Kao jako mlada, sa 19 godina, odlazi da bi se lečila u mesto koje se zove Gornja Toponica, kod Niša. I to je jedna od najpoznatijih neuropsihijatrijskih klinika u Srbiji, a možda i u bivšoj Jugoslaviji. I sada, da ironija svega bude veća, Marina odlazi na to jedno tužno mesto gde možete sresti razne ljude. Od Napoleona, Hitlera, Tita, od Jovanke Broz, do ne znam koga sve. To je let iznad kukavičjeg gnezda. Bukvalno. I na jednom takvom tužnom mestu Marina, umesto da pati, ona je po njenom kazivanju prvi put bila srećna u životu. Nije morala da se moli Bogu, nije morala da se plaši majke i nije morala da moli nikog za hranu. Imala je uredno doručak, ručak, večeru i između ručka i večere marendu. Mogla je da gleda televizor koliko je htela. Uzimala je tamo i redovno terapije. Verovala je da će da se izleči i da kada izađe sa klinike, da će pronaći sebi srodnu dušu i da će se udati i roditi decu. Imala je svoj san i možete da zamislite iznenađenje jednog lekara kada kaže: Marina, uskoro ideš kući, javit ćemo tvojim roditeljima da dođu po tebe. Ona bi osetila strah i rekla bi: doktore, ja bi da ostanem što duže. Od svoje 19. godine Marina je bila na lečenju preko 20 puta u ovoj neuropsihijatrijskoj klinici. Zato što je njoj zaista bila potrebna lekarska nega da bi se izlečila od svoje bolesti, odnosno da bi ju je zalečila. Jer bolest koju je ona imala, a to je paranoidna šizofrenija, je bolest koja se ne leči. Ona može samo da se zaleči i to uz pomoć dobrih lekara i kasnije od staratelja. Zavisi kako će se odvijati dalji tok tih terapija, jer one moraju da budu sukcesivne i ako se ne poštuju, onda nastaje još veći problem. I Marina je zapravo poverena njenoj mami Zorici. I njena majka Zorica je primala i socijalnu pomoć i tuđu negu za Marinu, kao njen staratelj. I ona je morala da zna od čega boluje njena ćerka Marina, jer to joj je na kraju krajeva objasnio i lekar, jer oni obave i jedan mini kurs sa starateljima, kako bi ih uputili u to kako da se ponašaju prema svojim štićenicima. Jer nijedan pacijent koji izađe sa neuropsihijatrije, on ne želi da prihvati da je bolestan. I zato se strogo vodi računa da li on uzima terapiju ili ne. Sada, da li majka Zorica je imala toliko konzervativno razmišljanje ili pod uticajem nekih svojih verskih istomišljenika, ona je bila protiv toga da ova mlada devojka uzima terapiju. Ona ju je čak zvala folirantom. I ona i Najdan su u penziji. Međutim, maksimalno su štedljivi. Svojoj ćerki ne daju ništa da kupi, da bi se obradovala, da izgleda lepo, kao i sve devojke njenog uzrasta. Ne daju joj ništa ni od te tuđe nege i od socijalne pomoći koju primaju za nju. Marina ne može da se zaposli, jer ne može da izvodi lekarsko uverenje da je sposobna za rad. Jedino da radi negde na crno. I da li su sada roditelji, konkretno majka Zorica pre svega, videli spasenje Marine u veri i u mnogim molitvama? To je samo Zorica mogla da zna. Ali pokazivanju njihovih rođaka i komšija, oni su napravili samoizolaciju, nisu komunicirali ni sa kim, prestaju čak od tolike štedljivosti i da kuvaju hranu u svojoj kući i koriste narodne kuhinje. Pazite, imaju uredne penzije. Zoričin suprug Najdan, Marinin otac, bavi se stočarstvom na veliko. Ima 100 koza i ja pretpostavljam da to mleko koje je dobijao od tih koza i koje je isporučivao niškim mlekarama i od tih jarića koje je prodavao niškim klanicama, ja verujem da je on dobijao novac za sve to, ali je on to štedeo. Da li
je štedeo na svom računu ili je plaćivao na neke druge račune, ja stvarno ne znam. Ali činjenično stanje da su oni totalno zapostavili svoju ćerku Marinu. Da ne uvredim sada nikoga, nisam siguran ko je tu zapravo bio pravi pacijent, odnosno bolesnik. Da li ćerka ili roditelji? Ne mogu to da shvatim. I u jednom takvom stanju Marina je zapravo žrtva, slobodno mogu reći, pogrešnog ubeđenja i razmišljanja svojih roditelja. Jer ne mogu da prihvatim da vi proizvodite hranu za jednu četu vojske, a da se hranite u narodnoj kuhinji, samo zato da bi uštedeli. Zna se ko se hrani u narodnim kuhinjama, onaj ko stvarno nema. Međutim, u ovom slučaju svedoci smo da se hrane i proizvođači hrane. I u tom kontekstu je isto Marina bila zapostavljena. Oni nisu vodili nju, možda ona sada već je i ozbiljno bila ušla u neku fazu te svoje bolesti koja se razvila jer ne koristi uredno terapije. Ja ne znam kako posle x tih odlazaka na neuropsihijatriju neko od tih lekara nije dao predlog da Marina bude zbrinuta u nekoj socijalnoj ustanovi. Na kraju krajeva postoje takve institucije gde se i smeštaju takvi ljudi, jer ona je zaista bila bolesna. Razgovarajući sa nekim ljudima, a i sa lekarima, došao sam do saznanja da niko ko nije stvarno bolestan ne može da ode i da provede jedno određeno vreme u jednoj takvoj ustanovi kakva je zapravo neuropsihijatrijska bolnica Gornja Toponica. Jednom samo kada odete tamo, vi ste zavedeni kao ozbiljan slučaj za psihijatriju. I Marina je bila zapostavljena ne samo od strane roditelja, nego i od struke. Struka je morala da se pita, dobro, kako nam ova devojka iz godine u godinu dolazi u sve ozbiljnijem i ozbiljnijem psihičkom stanju. Zašto njeno lečenje ne napreduje? Kako nije konzervirano u jednom početnom stadijumu, nego stalno buja? Odgovor je jednostavan. Marina nije pila svoje terapije, zato što nije dobijala istu od strane svog staratelja, a to je zapravo njena majka Zorica. Inače moram da kažem da je Marina bila veoma aktivna na društvenim mrežama, posebno na Facebooku. Imala je puno prijatelja. Pratila je dosta i rad humanih ljudi koji se bore za pravo žena. Moram i to da kažem da je Marina bila i član gotovo svih grupa koje se bore protiv nasilja nad ženama. Između ostalih, bila je član grupe Stop nasilju nad ženama, čiji sam ja administrator. Preko tih grupa ona je postala i prijatelj jednog gospodina koji se posebno istakao u komuniciranju sa Marinom i on joj je dosta lajkovao sve objave. On je Marini i čestitao i rođendan, okačio je bezbroj srca i rekao je moja rođendanska devojka Marina. Inače njegovo ime je Jim Dragan i on je pripadnik prosrpskih rojalističkih grupacija koje žive i rade u Americi. Na kraju krajeva ovaj čovek voli izgleda sve što je iz Srbije, pa i bezbroj žena iz Srbije voli, tako da on ko zna koliko ima tih Facebook cura. I ubeđen sam da to nije lažni profil, nego da je to prava osoba koja zaista živi u Sjedinjenim Državama i dopisuje se sa bezbroj cura iz Srbije. Nije tu ništa loše, čovek na kraju krajeva uopšte ne deluje kao manijak, osim što je baš onako prodesničarski obučen u onom folklornom izdanju. Ali na kraju krajeva to je Amerika, zemlja slobode i demokratije, tamo može da se oblači svako kako hoće. Svedoci smo da imamo tamo bezbroj ljudi koji šetaju obučeni kao klovnovi ili da u donjem vešu idu u Walmart, to je sasvim tamo normalno, tako da ja u ovome ne vidim ništa čudno. I to sve gore i gore psihičko stanje rezultiralo je sve češćim i češćim svađama. Malte ne, svi u tom mestu, a posebno u komšiluku gdje je živela Marina sa roditeljima, navikli su na baš glasne i žestoke svađe, koje su svakodnevno, obično predveče, dolazile iz njihove kuće. Svi se sećamo da je leto 2024. bilo posebno pakleno u čitavom regionu.
I vrućine su zapravo veliki problem kod neuropsihijatrijskih bolesnika. One još više izazivaju njihovu agresivnost. I ako nema uredne terapije koja se primenjuje nad njima, oni mogu da postanu veoma, veoma opasni. Prvenstveno za članove njihovih porodica ili za one koje oni smatraju opasnim po njih. Zapravo nekog svog umišljenog neprijatelja. A ja sam ubeđen da je Marina, da li zbog svoje bolesti ili zbog nečega, za glavnog svog neprijatelja smatrala svoju majku. Marina i njena majka Zorica su zapravo po ceo dan bile same. Zato što je domaćin Najdan odlazio sa svojim stadom na okolne pašnjake, koji nisu tako blizu. A Marina i majka Zorica su to vreme provodile u sve češćim i češćim svađama, koje su postajale vrlo, vrlo ozbiljne. I bilo je pitanje samo trenutka kada će te svađe prerasti u neko fizičko nasilje. I ja sam prosto ubeđen da je ono što se desilo u predvečernjim časovima 8. septembra 2024. bilo nešto što je proizašlo iz decenijskog neslaganja između Marine i njene majke Zorice. I tog 8. septembra došlo je do jedne velike svađe. Ja sada sa sigurnošću ne mogu ni da tvrdim koja je od njih prva uzela nož. Možda je majka Zorica uzela prva nož i nasrnula na svoju ćerku Marinu. Ono što znamo, to je da je Marina po svom kazivanju preotela nož iz ruku svoje majke Zorice i da ju je nekoliko puta ubola u predelu grudi. Nesrećna Zorica se branila, tako da ima puno odbrambenih rana, jer je htela da zaštiti svoje grudi. Pored tih velikih odbrambenih rana po rukama, ima i jednu na vratu. Ona je ubodena nožem u vrat i taj ubod je zapravo bio onaj koji je bio presudan, jer je presekao njenu vratnu karotidu. I ova nesrećna žena je iskrvarila. Marina kada je izvršila ovo krivično delo ubistva svoje majke, ona je odbacila onaj nož, izašla je i krenula niz ulicu. Još uvek je bilo vidno, srela je jednog svog mladog komšiju i uljudno mu se javila. Rekla je zdravo, kao da se ništa nije desilo. Kasnije, kako taj mladić kaže, po izrazu Marininog lica i po tonu njenog glasa, nije mogao ni da pretpostavi da se nešto ružno desilo u njihovoj kući. I on kaže, ja sam čuo tu svađu, ali nisam zvao policiju jer bezbroj puta smo to radili, policija bi došla, ali ništa se dalje nije dešavalo. I Marina je otišla niz ulicu, kasnije je skrenula ka jednoj livadi i otišla u pravcu šume. A iz suprotnog pravca u kuću je došao njen otac Najdan, koji se vratio sa stokom kući. I čim je ušao u kuću, našao je svoju ženu Zoricu, odmah je pozvao policiju i hitnu pomoć. Odmah je došla policija i hitna pomoć, međutim lekari su samo mogli da ustanove smrt nesrećne Zorice. Njeno telo je odvezeno na sudsku medicinu kako bi se uradila obdukcija i tačno ustanovilo kako je došlo do tih povreda i kako su zadobijene sve te rane koje je ona imala na telu. Kompletna štampa Srbije je pisala o ovome. I Marinu su proglasili ćerkom iz pakla. Ja se sećam tih natpisa gde kažu ćerka iz pakla je ubila svoju majku. I to je zaista nešto što je monstruozno i ni za jedno ubistvo nema opravdanja. Međutim, ja nisam baš siguran da li je Marina bila svesna toga da će ona u trenutku kada je uzela nož u svoje ruke izvršiti zapravo i čin ubistva. Jer neko ko je toliko puta bio na neuropsihijatriji, ja ne znam da li može biti svestan toga. Ja ne branim ni jednog ubicu, ali treba biti realan i treba sa prave tačke sagledati činjenično stanje. Upravo iz tog razloga što je bezbroj puta bila na neuropsihijatriji i komšije koje se do juče nisu plašile Marine uopšte, jer su je znale kao jednu mirnu devojku koja nikada nikoga nije ugrozila,
i za koju svi kažu da su bili sigurni da ona nije bila zla, odjednom počinju sada da se plaše. Ako je bila u stanju da ubije svoju majku, možda će ubiti još nekog. Jer krenula je potraga za Marinom. Došla je policija sa psima, došla je žandarmerija sa dronovima, počeli su da traže Marinu kao nekog teroristu. I s razlogom su se tako i postavili. I tražili su je sve do sutra dan, do 9. septembra i posle 24 sata čovek na bicikli, dok je išao do prodavnice, spazio je Marinu u brusu kako priča sa jednim pastirom. Policija je otišla na samo mesto gdje im je rečeno da su vidjeli Marinu, a to je bilo kod stadiona iza fabrike za aluminijumske profile. Ona nije pružala otpor, priveli su je u policijsku stanicu u prisustvu advokata i tužioca, rekla je da je ubila svoju majku zato što više nije mogla da podnese njeno, kako je rekla, omalovažavanje i grdnju. Po nalogu tužilaštva Marina je i prebačena na neuropsihijatriju u Gornju Toponicu, gde treba da se obavi duže posmatranje Marine i da se utvrdi da li je ona zapravo bila svesna onoga što je uradila. Ako jeste bila svesna, sudit će joj se za ubistvo, ali po svemu kako sada stoji situacija, Marina će biti u bolnici zatvorenog tipa do izlečenja. Da ironija sudbine bude veća, Marina se upravo nalazi na onoj neuropsihijatriji gde se osjećala sigurnije nego u svom roditeljskom domu. Ja sam sve rekao u vezi ovog slučaja, bazirano na tome što sam pročitao u štampi. I ja nisam siguran ko je u ovoj priči žrtva, a ko je nasilnik. A ako vi imate možda odgovor na to pitanje, molim vas napišite mi u vašim komentarima. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam. I stop svakom vidu nasilja.